Mnogi misle da je Srbima politika na prvom mestu. Iako je predizborna kampanja u jeku, u Nišu je glavna tema bezbednost. Prva gošća novog serijala emisije 15 minuta na Južnim vestima je novinarka City Radija Ivana Petrović. Ivana, masovni protesti u Nišu u poslednjih desetak dana su česti. Ubistvo Vuka Stojiljkovića nije prvo ubistvo u Nišu, ali izazvalo najveću reakciju Nišlija. Zbog čega je to tako? S obzirom da mi živimo u jednom vremenu, znači više decenijskog, sveopšteg nasilja nad našim životima, mene lično, kao čoveka, a i kao nekog iz novinarske branše, ova i ovakva reakcija Nišlija ne čudi. Kad kažem sveopšteg nasilja, pre svega mislim i na to jedno spoljno nasilje koje je bilo uzrokovano svim onim što se događalo, recimo, 90-ih, pa onda na jedno ekonomsko nasilje koje definitivno pogađa svakog pojedinca u ovom društvu, pa do poslednjih nekoliko godina, kada praktično preživljavamo posle jednog, da kažemo, lagodnijeg i malo bezbrižnijeg perioda, ponovo povratak u neka stanja koja smo možda na trenutak zaboravili. I definitivno ovo nije prvo ubistvo, zapravo je, čini mi se, 10. ili 11. ubistvo za godinu dana u ovom gradu. Ima šta o tome statistike govorile, znači, a statistike kažu da to nije nešto zastrašujuće mnogo u odnosu na druge gradove u Srbiji. Za jedan grad kakav je Niš, koji je nekada bio poznat po tome da je izuzetno pitom i miran grad i praktično grad lep za život svojih stanovnika, zakoračili smo u tu neku brojku koja mora da straši. Zašto je ovo ubistvo izazvalo revolt? Sam taj revolt je zanimljiv i to tome svedočimo svi mi ovih dana. To nije bučni protest kakav je Niš u nekom opet periodu bliže istorije imao prilike da vidi. Ovo je protest ćutanja. I to ćutanje govori mnogo više od reči. Znači, činjenično stanje je da se jedan veliki deo naših sugrađana u svom rodnom gradu osjeća nesigurno, nebezbedno i da je izuzetno skeptičan kada se radi o efikasnosti državnih organa koji treba da se bave zaštitom prvo naše lične sigurnosti integriteta, a potom i zakonodavstva. E, upravo kad smo kod te teme državnih organa koji treba da brinu o bezbednosti svih građana Srbije, pa konkretno i Nišlije u ovom slučaju, kakvi su tvoji stavovi po tom pitanju? Kako je tvoje razmišljenje? Dakle, da li se Nišlije delimično osjećaju nebezbedno i zbog toga što možda državni organi ne rade svoj posao kako treba? Apsolutno. Znači, to ja mislim da je svakom pojedincu, ne mora čovjek da bude tu mnogo pametan pa da sabere dva i dva. Znači, Niš je grad, ja pomenuh tih, recimo, desetak ubistava, ali je zaista zastrašujuće kada se vidi da iza mnogih tih teških kriminalnih dela u ovom gradu u posljednju godinu dana kao glavni akteri i počinioci tih krivičnih dela se pojavljuju ljudi koji bi trebalo da vode računa o našoj bezbednosti, a to su pripadnici žandarmerije. U takvoj nekoj atmosferi, gde vi gledate da neko ko treba da vas štiti sam krši zakon na takav jedan violentan i strašan način, pojedinac mora da se osjeća nebezbedno. Upravo su se i pripadnici žandarmerije u medijima često dovodili u spregu i sa kriminalom s jedne strane, ali u spregu i sa političarima sa druge strane. Dakle, koliko politika ima, koliko je bezbednost političko pitanje danas? Bezbednost je apsolutno političko pitanje. Sama činjenica da ovaj grad nije imao dugi niz godina načelnika policije govori rečitije o tome nego bilo šta što bih ja ovog trenutka mogla da kažem. Zašto nije imao načelnika policije? To je opet jedno ključno pitanje za nekoga na nekom višem položaju, neku višu instancu, jer nije to samo u pitanju, znači, Niš, nego i Novi Sad, recimo, bio u sličnoj situaciji. Ja mislim da su oni još uvek u toj situaciji. Tako je, i ništa nije čudno da upravo u ta dva grada, koji su uz Beograd najveći gradovi u ovoj zemlji, je nasilje dostiglo taj jedan stepen da se više ne da izdržati i da građani polako, spontano pokušavaju da te stvari promene. Da li je moguće promeniti stvari koje su se godinama taložile preko noći, opet je pitanje
na koje moramo sačekati, hteli ili ne, ma kako nestrpljivi bili. Ali opet je malo, da kažem, neverovatno da to što, recimo, načelnik nije bio u Nišu 3 godine, dakle nismo imali načelnika te 3 godine, da to utiče, recimo, i na mlade ljude, na osnovce, da se i dakle, u nižim razredima osnovne škole tuku i da se i tamo dešava nasilje. Ja upravo o tome bih najviše želela da govorim. Znači, sasvim je sigurno problem je ovde mnogo veći od jednog pojedinačnog incidenta i sukoba neke dvojice mladića koji se zovu Vuk i Dimitri. Ovde se radi o jednom sistemskom problemu i o tom jednom dugotrajnom, ja opet kažem, praktično kolektivnom nasilju nad svima nama, koje rezultira razaranjem apsolutno svega. Od porodice kao osnovne ćelije društva, preko vrtića, osnovnih škola, srednjih škola, pa eto, sve do vrha države. Jer nije Niš usamljen slučaj, da se razumemo. Znači, Niš je ovog trenutka dospeo na stranice i dobro je da je dospeo na stranice, zahvaljujući ovom jednom aktivizmu svojih građana. Zahvaljujući tom buđenju svesti da mora nešto da se učini. To je jedna stvar koja zapravo se javlja u svim velikim gradovima i krajnje je vreme da i tamo, odakle, po logici stvari kreće izvor problema, a to su ti prestoni krugovi, da se i tamo neko zapita i da kaže čekaj malo da vidimo mi šta se to u ovoj zemlji radi. Govorili smo malo čas o nepoverenju u institucije i možda o njihovom nemaru u čitavoj toj priči oko bezbednosti. Da li je to možda razlog da oni koji dožive nasilje, građani koji dožive nasilje, ne prijavljuju to institucijama ili je možda neki strah od osvete? Sasvim sigurno ima jednog i drugog. I ono što je meni opet bitno, i gledat ću opet to da kroz tu neku pozitivnu prizmu gledamo, i zašto ja ove proteste doživljavam kao jedno izuzetno u celoj ovoj tragediji pozitivnu stvar koja se dešava, to je što su ljudi konačno rešili da istupe i da kažu da ih nešto muči. Mnogo godina ovo je bila fatalno depresivna sredina, gde jednostavno se stica utisak da ako ti se dogodi nešto, šta god to bilo, niko ti neće priskočiti u pomoć, niti će iko reagovati na to. Sasvim sigurno građani nemaju dovoljno poverenja u institucije i zbog toga izbjegavaju da prijave i zločin i korupciju i šta god je loše i što truje ovo društvo, jer se plaše prvo ignorisanja tog problema od strane državnih organa, s druge strane plaše se te neke odmazde, jer postoji i mogu da kažem slobodno, verovatno je zasnovano na iskustvima jedno mišljenje da postoji jedna jaka sprega i dalje između ljudi koji treba da sprovode zakon i onih koji taj zakon krše. Tu za malog čoveka, za običnog građanina, obično nema mesta. I ja mislim da je ovo što se sada dešava u Nišu prvi korak ka razbijanju tog jednog iracionalnog straha. Znači, obične građane Niša, baš taj strah i borba protiv nasilja, isterali su na trgove. Da li bi možda mogla još neka situacija po tebi da ih primora da se skupe u većem broju na trgu? Dakle, možda ekonomska situacija, socijalno stanje u društvu? Ja sam se pitala svih ovih godina zbog čega je lakše da ljudi okrenu lokalnu televiziju i o problemima sa kojima se suočavaju, pričaju sa voditeljem jutarnjeg programa koga doživljavaju kao rođaka koji je sve moguće da im reši problem, a zašto o tome ne progovore na način koji će oni koji o našim životima i sudbinama odlučuju razumeti. Nažalost, praksa je pokazala da vlasti u bilo kojoj zemlji na svetu o problemima kreću da vode računa samo onda kada građani stvore tu jednu kritičnu masu i primoraju ih da te probleme čuju. Pomenuo si na početku da je ovo mesec politike, da Srbe bije taj glas da se bave politikom. Ne bave se građani Srbije politikom. Politika se bavi našim životima. Politika je ušla u naše domove. I apsolutno imamo legitimno pravo da tu nesrećnu okolnost, jer to nije srećna okolnost da se od malog deteta do babe svi bave političkim događajima, iskoristimo
upravo i sada, kada je ta neka, recimo, predizborna kampanja u toku, da upozorimo svi kao društvo, donosioce odluka, da jednostavno više nećemo ćutati. Znači, ja mislim da je vrlo moguć scenario da će se ljudi pritisnuti nemaštinom sada kada su se osmelili da se okrenu protiv onoga što oni smatraju onako kao percepciju imaju kao najopasnije. Ali evo, samo da te podsjetim, imali smo nedavno našeg sugrađanina Aleksandra Jankovića koji je prvo sam stajao na trgu, pa su mu se u naredna dva dana i neki veći broj ništa mu se pridružio. Na kraju od tih protesta nije bilo ništa. Nisu se omasovili, da tako kažem. Zbog čega? A ti protesti su baš bili protiv trenutnog ekonomskog stanja u društvu i loše situacije. Zbog čega je pa, to tako? Pa opet, postoji i taj jedan strah u ljudima. Ja i to vidim kao strah. Da se, recimo, to što on želi da izrazi neko nezadovoljstvo, da neće biti zloupotrebljeno od strane neke političke partije. Ljudi strašno zaziru trenutno od toga da budu po hiljadu i prvi put zloupotrebljeni. Jer to se ovde dešavalo, to se još uvek dešava. I ja mislim da, a moguće i sasvim, da u tom trenutku, da je on zbunio, znači naš sugrađanin je tog trenutka sa tom tablom u centru grada zbunio sugrađane. Jer to je zaista prvi put, posle ja ne znam kog dugog perioda, neko ko nije direktno ugrožen, recimo mi smo imali ta neka okupljenja ljudi zbog određenog problema, koje su vrlo brzo, znači, se rasturila, jer nisu imala širu podršku ljudi. A ovo je prvi put jedan pojedinac izašao sa tablom i meni je ipak to delimični uspeh. To što je on posle tri dana, recimo, imao oko sebe već 50-ak ljudi koji su tu stajali, ne postavljajući baš suvišno pitanje, a zašto ti tu stojiš? Već su došli tu da mu daju neku podršku, svaki sa svojim problemom. Znači, mi smo, dakle, novinari iz Niša i dopisnici beogradskih medija, izveštavali su o tome, ali su izveštavali o ubistvu Vuka Stojiljkovića. Bilo je dosta pritisaka na medije. Kako ti vidiš to iz tvojeg ugla? Bez ikakve namere da pravdam bilo koga, a opet uz ogromnu potrebu da zaštitim profesionalnu čast i mog medija lično, a i ostalih medija, kolegijalnih naših, moram da kažem da se moguće mediji nisu u ovoj situaciji baš najbolje snašli. Da li je tu krivica isključivo na medijima? Ne bih rekla. Opet je tu problem sistemski. Možda sam ja u životu gledala previše filmova. Ali jednostavno ne shvatam zašto je tako teško da kada se desi nekakva tragedija, zločin ovog tipa, policijska uprava reaguje onako kako bi morala da reaguje i nakon pola sata da jedno tačno i veoma precizno saopštenje koje će mediji u prvom trenutku preneti. Kada toga nema i kada se pusti medijima na volju da sami tumače šta se dogodilo, vrlo često se dođe do poluistina. Poluistine su uvek opasnije od neistina, da se razumemo. I na kraju više niko ne može sa sigurnošću da kaže šta se u stvari dogodilo. Ali moramo i građanima da skrenemo pažnju da novinari nisu inspektori. Upravo, dakle, to je ono što sam htela da se nadovežem. Znači, policijska istraga i istraživačko novinarstvo imaju svojih dodirnih tačaka, da se razumemo, ali to nije jedno te isto i ne može se vući znak jednakosti. Niti se može kriviti novinar što ne radi posao policijskog islednika. To, znači, svaki ima svoj posao i ono jedino što bi trebalo da nas čvrsto povezuje, to je da služimo i jedni i drugi javnom interesu, odnosno našim građanima. Ja se nadam da ćemo svi da ispoštujemo te tvoje, tvoje zahteve i to da svi odradimo svoj posao kako treba. I istraga svoj i novinari svoj. Hvala ti na gustovanju. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. Moje ime je Aleksandar Stanko, a vi ste gledali još jednu emisiju 15 minuta. Prijetno.